dobar dan, predraže, novi dan, ova sreća, neko manja, neko veća, glodar, beli, sreću, deli. U svakom slučaju, ova nedelja za nama bila je veoma burna, turbulentna, doživjeli smo da smo dobili, ne znam, 50 i kog po redu predsjednik Amerike, novi, stari, naš prijatelj i Trump, Srbin, prvih mjesec dana, a posle ćemo ga zvati Trumpom izdajnikom, ali to sad nije bitno, važno da je sad u ovom trenutku da on diže tri prsta na pobedu i da je naš najveći prijatelj, i ako ništa, u najmanju ruku vratit će nam Kosovo i proglasit će našeg predsjednika za imperatora Opšte Balkanske unije, što mi njemu od srca želimo, jer red bi bio da Srbija ponovo postane carevina. Šta, a sad tebi nagradno pitanje, se sećaš kad je on prošli put bio valjda predsjednik, šta je Berlusconi rekao kad su ga pitali šta vam se kod Trumpa najviše sviđa? Žena. Nije nego Melania je. Pa to tako je. Žena Melania. Da, da, šalim se. Tako da jeste, sad sam vidio ovaj, da su pokazali neke Melanine ovaj, polunage fotografije sa početka njene karijere. Stvarno, ovaj, ako nešto priznamo ovaj, Trumpu, u svakom slučaju ume da izabere, kako bi rekao ovaj, suprugu, u svakom slučaju je Melania stvarno bila izuzetno ovaj, zgodna i ima tako, bila je negdje na naslovnoj strani, pa ovaj, ko želi možda pogledate ovaj, slike, tako da ja isto mislim ono što je najbolje kod Trumpa, to mu je Melania naša, je li tako? To je naša Melania. Znači, Trump ima, on je pokazao pragmatičnost i vrlo pametan čovjek, on je ovaj, ima taj, kako da kažem, afinitet, shvatio da su slovenske žene najlepše, ali tako prvo mu je bilo ono Čehinja Ivanka, sad Melania, znači ovaj, objektivno čovjek ima što se toga tiče dobar ukus, to nije sporno, znači sad za druge stvari ne znam, ovaj, jedna klasična američka ovaj, priča, on je projekat koji, jel tako, znači ne, čak mu je beše stric ili ujak mu je pokupio od Tesla sve dokumente i tako dalje u dubokoj državi od samog početka. Ali u svakom slučaju, daj mi prokomentariši, meni je zanimljivo, to ja sećam i prošli put kad je došao, ono, Trumpe Srbine, to, Trumpe, sad ćeš ti nas, ne znam da... Pa dobro, znaš što, s druge strane, meni je bio taj zanimljiv moment kad je on pravio u Vašingtonu onaj sastanak sa Vučićem i ko tad beše, ne znam, od Šiptara, zaboravio sam ko je bio. Kurti. Nije Kurti, to je pre Kurtija bio. Nije bre, bio onaj Ćelavi drugi, ajde, nije važno. Ovaj, pre Kurtija. Ali je vrlo zanimljivo bilo da je, tačno se vidi na jednom momentu, on sedi za onom stolom i onda im se obraća i kaže drago mi je da su došli predsjednici, pa onda pravi pauzu, pa kaže ove dve zemlje. Znaš, jer nije mogao da se seti tačno Kosovo i Srbija, ja mislim da nabroji te dve zemlje. Pa tako jeste da... malo komplikovano, da ti pravo kažem. Pa jeste, ajde da je jedna, setio bi se, ali dve jebi ga, znaš, ta je mnogo, mnogo jebi ga, znaš. Subrali, tako da... Mene zanima tvoje mišljenje, evo, Trump se vratio, ja vidim da su ovi nacionalisti popaljeni do granice imbecilnosti u tome kako i sad opet dolazi naših pet minuta, ja ne znam da smo mi sa Trumpom imali pet minuta, s obzirom da je ovaj naš predsjednik završio onoj hoklici, ovaj, dobio je onu olovku i šta beše, ono još je dobio na poklonu tih reklamnih materijala i suštinski ništa više, ovaj, ali vidim da opet je euforija, eto, pobedio je Trump, nije pobedila, slažem se, ona cigančica, mi smo i rekli, mislim, ako ona dođe na vlast, stvarno svijet propada. Ovaj, generalno žena odvratna, nema veze na boju kože, ali ovako kao persona je prosto zrači nekom odvratnošću, kao u stvari sve te demokrate žene zrače nekom odvratnošću, valjda im je to, kako da kažem, u opisu karaktera ili ovaj, da, lika koga igraju. Pa znaš kako, ovi sada ovaj, koji su izgubili tamo, oni sada, znaš kako je onaj koji pobedi, to je jednom, ovaj, gledao sam neko finale, bilo Kupa šampiona, Real, ne znam, i sada Liverpool, i pobedio je Real, i ovi iz Liverpoola kukaju, dva žuta kartona, start bio ovo, poništen gol, ovo, ono, nisu ovo, a ovi iz Reala kažu mi ne treba ništa da govorimo, mi smo pobedili i sad naš to ne zanima više. I ovdje ti je, sad Trump nešto ne govori, ni ovi njegovi zašto su pobedili, ali ovi drugi, oni imaju debele priče zašto su izgubili, ali šta je bilo, bilo je, ali gledaj, ako gledaš da će Trump, nije se on sad promenio mentalno ni malo, on je gotovo isti onaj koji je bio i kada je
onu prvi put bio predsednik i sada ako gledaš šta je bila karakteristika njegovih 4 godina, nevezano za nas, nego što bi se reklo globalno, to je nepredvidivost i sklonost naglim neočekivanim potezima, eto da kažemo primjer onog sastanka sa predsjednikom Južne Koreje, neke nastupe koje su krajnje nepredvidivi bili i sad ono što možemo da očekujemo tako, moram da ti kažem, ja očekujem tako tu i tamo neko iznenađenje od njega i nešto što će da uradi, a da baš nismo ni očekivali, ali da očekujemo neke zaokrete, ne znam koje, ja se slažem sa svima koje kažu da u stvari u Americi predsjednik nije taj koji vodi tu državu, ali opet neko mora tu da izigrava predsjednika i da završava neke poslove, ali nije on baš toliko odvezanih ruku da radi šta hoće, ali izgleda da vidim da su komentari uglavnom iz Evrope najveći su razočarani ovi iz Evrope, oni su smatrali iz Evrope, mislim Engleska, Francuska, tamo Nemačka i ovi, oni su nekako navijali debelo za ovu cigančicu jer su smatrali da je ona njima bolje rešenje i da će ovaj da i kinje i maltretira, i mislim da su u pravu, znaš. Tako da su najveći gubitnici, kako bi ti rekao, globalno, ja mislim ova EU što se tiče dolaska Trumpa, ja sam jako, jako, jako siguran da nama ni milimetar neće da se pomeri, i jedni i drugi su nam potpuno isti. Ali evo, zanimljivo je to da je, kao što ste objavile sve novine na čelu sa Politikom, ovi Vučićeve, da je Trump razgovarao sa Vučićem, i tu je sadašnja predsjednica parlamenta rekla da je Vučić među prvih 15 političara sa kojim je razgovarao, svetskih sa kojim je razgovarao Trump, a i zamisli ovi iz Bele kuće, oni lažu, pazi, oni lažu da je 70. bio na listi naš predsjednik. Ja mislim stvarno da je to sramota, da oni ne priznaju. Nema, taj department, to su lažovi obični. Ne, zamisli, sad 70. Ja lično verujem da on ima Vučiće broj na onom brzom biranju, znaš, ono prvih 10 ono brojeva, pa recimo neki tamo broj 6-7 je sigurno posle Melanije. Da, Melanija mora da je prva. I tako dalje, da, onda kako se zove, onda vjerojatno ide naš predsjednik. Znaš šta, opet imaš, znaš šta, ja u to ne verujem, ali ima i tih, ne znam, ajde odgovori mi ti na ovo sad pitanje, da ne pričaš sam ovako. Znaš, vrlo je zanimljivo da ozbiljni komentari postoje u novinama, čak na BBC-u sam to pročito, i da se očekuje sada da Melanija u stvari u ovom mandatu bude aktivnija kao prva dama, pošto i nije bila mnogo aktivna u onom prošlom mandatu, osim što se šetala okolo, ali oni svi smatraju, ipak ona je sad zrelija još za 8 godina koliko, i može da se desi da ona bude isto, pošto ima kvaliteta, jel tako, bude iskorišćena malo za nešto, e tu možda se nešto ogrebemo na sitno, ipak ova Melanija valjda smatra, ona je, i njeni roditelji su Jugosloveni, je bi ga rođeni u Jugoslaviji, jel tako, je bi ga, ne znam je li ona rođena u Jugoslaviji ili u Sloveniji, ne znam koje godište, verovatno i ona Jugoslovenka, sad se beri od osnovu. Pa ne znam da li si baš tamo, Jugoslavija odavno ne postoji. Istina, da se neki trude rukom i nogama da stvore ponovo, ali nisam siguran. Pa sad čekaj bre, ali ako Melaniju neko pita gde je rođena, ona je rođena u Jugoslaviji, jer tad Slovenije nije bilo. Znaš šta, nisam baš siguran da neko prvu damu Amerike pita gde si rođena i čime si se bavila. Ne, ali zavisi kako se ona osjeća, znaš, nije nemoguće po roditeljima njenim, kad čitaš i tako dalje, nije nemoguće da ona nema simpatije prema slovenskim narodima u okolini. Ma izuzetno, sigurno je da ne može da spava, ja mislim da laganu nesanicu ima zbog toga što razmišlja svake noći šta će bude sa narodima ex-Jugoslavima, boli je bre baš ovo, ajde. Vidi, ja lično mislim, ja sam vrlo čujem tvoje mišljenje, da je zapravo Trump prevara duboke države, da je on sad u ovom trenutku, oni su upali u ćor sokak sa Rusima, definitivno im rat Ukrajine ne ide kako treba,
i definitivno, da se ne lažemo, Ruse na njihovom terenu niko još nije pobedio, jesu Poljaci doduše jednom u istoriji i to je to. I tu se sam spisak završava. Naravno, posle ovih, kako se zove, onih divljaka, Tatara i svih onih koji su ih osvajali, ali kad se ruska država formirala, znači tamo neki 9. i 10. vek, dolazi posle toga ih više niko nije tukao, eto kažem, osim Poljaka koji su jedini ušli u Moskvu, jedini osvojili, Napoleon je ulazio, ali to je bila spaljena Moskva i šta ja znam, oni su povukli. Ono što je sad, što je meni nekako nelogično, sve je govorilo će Trump da pobedi, znači nekako bez obzira na sva ta lajanja, nameštanje i svega toga, nije bilo, nekako mi se čini da on nije mogu da izgubi. A šta bi njegova uloga trebala da bude? Njegova uloga trebala bi da bude da on, jer on je imao dobre odnose sa Kinom, to ljudi se zaboravljaju. Čak i onu kompaniju BlackRock je otkupio 2018. godine, on lično dao nalog ministru financija Amerike da otkupi od Kineza BlackRock, znamo ulogu kasnije te kompanije i dan danas tako, u svetu i svetskim financijama, a pogotovo u 2020. i tako dalje. Tako da, najverovatnije zašto je on postavljena, to je da se ta osovina Peking, Moskva, da se nekako razlabavi. I ja lično mislim da je on u stvari jedan trojanac ili kako hoćeš da ga nazoveš, da je zato on u suštini došao tu, ta priča o nekakvoj nepredvidljivosti, pa šta je on to tako veliko napravio, spektakularno, nepredvidljivo, da tako kažem, jedino što se slaže s njima, ono učiniti Ameriku velikom, jer lično mislim da svaka država treba da bude velika, jer ako bude velika i Amerika, i Nemačka, i Rusija, po nekoj logici stvari Srbija bi trebala da bude velika. Lično mislim da je to njegova osnovna uloga i to što on ima kapacitet da pregovara sa Putinom. A Putin jeste profesionalac, to nije sporno, ali ipak je protosrpskog ili ako hoćeš slovenskog porekla. Mi nemamo taj pragmatizam, mi nemamo taj duh imperijalni koji krasi protestante i te neke druge narode. Tako da mislim da je on zapravo tu da jednostavno oslabi tu osnovinu i da u pregovorima malo pomeri tu moćnu poziciju Rusije koju ona sad u ovom trenutku ima. Sad ti misliš o tome? Da je on zapravo prevara duboke države, a ne nekakvo oslobođenje ili bilo šta. Pa znaš šta, ajde, ja bih imao malo drugačiju teoriju koja je ovako malo prostija, ali vidiš ti o čemu se radi. Radi se o tome da na primer, što se tiče Ukrajine, sada je došlo do toga da ovaj zapad mora da prizna poraz. Znaš, i da jednog momenta ujebem, da jednog momenta kaže ono, izgubili smo, ajde, pukli smo, izgubili smo i tako dalje. E sada, prednost Trumpa je da Amerika sada možda se vadi na to da je ovaj budala, eto, takav je, pa prizna da ja nije trebao, pa ajde, priznao je zato što je takav ko što jeste i da se izvuku na to, razumeš, da im on bude kao nepredvidivi tako tip i neki koji je blizak sa Putinom, da im bude alibi da je to zato dato sve Ukrajini, pa na njemu, na primjer, da se malo slomi, eto, on je taj kriv što su sada Rusi dobili, ali oni su to morali da urade. Znaš, oni moraju, što ti kažeš, rat je izgubljen i sada to treba i to treba sad narodu da se objasni na najbolji način, kako puka smo. Pa onda je tu je, sad ne znam šta će da bude, znaš, evo već se nagađa da će, a meni to deluje logično, da će tu Trump da pristane na to da se rat završi, ali s tim da će Rusima da pripadnu određene teritorije, kako bi ti rekao. Znači, Rusi će ovom ratu da se završe tako što će da uzmu deo originalne ukrajinske teritorije. To mi u ovom momentu nekako ipak zvuči kao najrealniji scenario, a opet ne mora da se desi, ali ajde, ne znam, jel ti misliš da može nešto drugačije tu da se desi? Znaš šta, ne slažem se da je to originalno ukrajinske teritorije, Ukrajina nastaje kao i naše republike, jednostavno. Pa dobro, ajde, znači, to je nemoj da me vateš za reč, nego na kraju krajeva ta Ukrajina je ta Kijevska Rusija, dakle Rusija je nastala kao recimo što je danas
u drugoj državi naš carski grad je se krunisao car Dušan i tako dalje. To su neke političke igre nakon prvog i drugog svjetskog rata. Tako da se ne slažem da je ono uzima neku originalnu zemlju. Ne, Ukrajina prosto ne postoji. Kao što ne postoji ni u svojoj istoriji postoji ni država Severna Makedonija, ni ne znam, Bosna, niti Hrvatska i tako dalje. To su izmišljene, Slovenija pogotovo. To su sve izmišljene države koje nikad zapravo nisu postojale u nekoj istoriji, nego nastaju nekim prevjeranjima tokom prvog i drugog svjetskog rata. Moguće, zato kažem i lično mislim da će on Putina da ponudit će mu nešto što, kako da kažem, ti dilovi da se ratovi zaustave, jer ipak ekonomiji to ne odgovara ni jednoj ni drugoj. Mislim da je to da je to malo problematično, jer ako gledamo sa aspekta, nama rat sledi, globalni rat sledi, to više nije sporno, svi pokazatelji govore da smo već ušli u taj i da je taj rat negdje počeo. Možda je s tog aspekta bolje bilo da se to završi sa tom Kamalom ili Kamilom, kako god se zove, i tim njenim jastrebovima, pa kom opanci, kom oboci, da se to jednom završi. Ovako, ova agonija, nisam siguran da odgovara bilo kome. To je... Ne znaš šta, gledaj, sad, pazi, ovaj Trump po meni, kako ja gledam tu, ajde, spoljnu politiku posebno, iako vidiš, zanimljivo je kad mi razgovaramo o Trumpu, mi sad najviše mislimo da on ima ozbiljnih problema koji bi trebao da reši, znači, da, a to su pre svega situacija, jel tako, u Ukrajini, na Bliskom istoku i sa Iranom i sa Kinom i Tajvanom, ako gledaš ovako spolja. Ali što je najzanimljivije, on u svojoj, za vreme ovih izbora, ta situacija, ajde ne znam, Tajvan ili neko, to ove prosečne Amerikance, oni ne znaju ni gde je Tajvan, a kamoli da se za to brinu, to njih apsolutno ne zanima i to uopšte nije bilo, o tome se nije uopšte ni malo čak ni pričalo u ovim predizbornim kampanjama, nije se ni pominjalo, ali on to treba da uradi. Tako da nije to lako, pazi, sve ti meni deluju da ti, na primjer, naravno ovi blisko iskočni problemi, ja se sećam da je ovaj Clinton, pazi, Clinton kad je došao na vlast, on je u svoje vreme prvu stvar obećao da će on da napravi večito primirje između Arapa i ovih tamo Izraelaca. Znači, to samo pokazuje ko je on, ili je bio budala ili je palio narod, jer ti neko ko je tamo u nekim odnosima takvim kao što jesu 2000 ili više godina, sad će Clinton da dođe, razumeš, iz Bele kuće pa da ih sredi. Mislim, budalaština je jedna totalna. Ali ni ovaj to ne može mnogo da uradi, ali opet, ja ne znam, on ima breve ozbiljne probleme u svojoj zemlji. Mi se palimo na ove spoljne političke stvari, Kosovo i ono, ali on ima bre mnogo, mnogo ozbiljnije probleme tamo u Americi sa ozbiljnim padom standarda, pa čak ovi mnogi sada tvrde da je jedan od bitnih razloga da je pala Kamila, između ostalog, i ta inflacija u Americi. Pazi, ovi tamo Amerikanci, oni vrlo su mnogo bolji od nas, jer oni glasaju stomakom, a ne glavom. I oni vide da se u Americi lošije živi definitivno u zadnje 4 godine vlasti ove koje je bila. Lošije se živi. I ako se lošije živi, onda se ta vlast menja. Vrlo prosto i to rade tamo toliko. Tako da Trump sada, u stvari, ja mislim da je on najviše zainteresovan, ne za spoljne stvari, ali i za te spoljne mora da bude, nego kako da tu američku ekonomiju, koja evidentno zaostaje za kineskom i koja malo klima, da to sredi. Ne znam kako će to da uradi, valjda čovjek ima neke ideje kao biznismen čuveni i veliki, ali to mu je problem, a ne sad, pazi, sada neko sad šta će da uradi sa Kosovom. Možda zamisliš u svoj toj frci koju on ima, koliko on sada razmišlja, ne znam, o Srbiji, Kosovo ili ne znam, Hrvatskoj, ma i okre, nema to toga ništa. Ali dobro, ajde, ja mislim da je ipak manja euforija za Trumpa kod nas ovde nego što je bila prošli put. Prošli put je baš bilo ono šajkača, nacrtan sa šajkačom, pa evo došao je, pa opšte veselje u Republici Srpskoj, u Srbiji i tako dalje. Mislim, i ovog puta se navijalo za Trumpa, ali slabije.
Pa nije to, Mile je, Boga mi navijao dušom i telom za Trumpa i napravio veliko veselje, volio bi se opet. Pa dobro, je neko je tu lepo primetio, vrlo je zanimljivo da smo mi stvarno jedan specifičan srpski narod, da se radujemo pobedi tamo Trumpa u zemlji koja nas je bombardovala. Znači, eto i ta zemlja je bombardovala tu Republiku Srpsku i taj rat nasilnički preokrenula i tako dalje i zavela ovo sve što postoji tamo i sad, ajde sada opšte veselje za njih. Čudni smo narod, pa da ti kažem, ajde, možda tako i treba. Stoji potpuno. A reci mi, evo imamo naše brige, sam si rekao i tu se slažem. A ne, samo da završim što se Amerike tiče, možda ti nisi primetio to, pošto si malo i zaostao, ako ćemo tačno, u stvari najveći događaj da je, kako sam negde, Kolumbo je prvi čovek koji je otkrio Ameriku, a prva Srpkinja koja je došla u Ameriku, koja je, znaš ti iz istorije, koja je prva Srpkinja koja je... Pa JJ, pa je, naša draga koleginica sa ružičaste televizije koja je ispraćena onako prilično pompezno, ona je otišla tamo, nikad u istoriji novinarstva niko nije bio i tako dalje u toj Americi, to je vrlo zanimljivo. Amerika. Pa nije, znaš šta, ja, da li veruješ ti, ajde, ja ne znam da li ovi naš, što nas slušaju dele to mišljenje, ali ja kad sam gledao, ja ne gledam te stvari, ali sad mi ljudi šalju ove klipove, njene izjave pred dolazak u Ameriku, pa njeno, znaš, dolaženje tamo u Ameriku, pa frka, nešto gubila se po nekim vozovima, pa ona je, pazi, da... Rana, koji se izgubi? Pa, pazi, ajde da iz tih zakasti silnih... Zakasti na konvenciju, zakasti na sve i onda na vrhunac svega, ovio i kako se zove urade akreditaciju za izborni štab Kamile Harris, ne ode uopšte kod Trumpa, e. Pa stvarno nije, treba budeš morao na kup da bi tako nešto... E, ali pazi, znaš šta, ja stvarno to nisam pratio, ali kažem ti, šalju mi ljude, kao humoristički, meni šalju ljudi te njene izjave kao ono viceve, razumeš? I onda kad gledaš sve to ovako sa strane, onda se stvarno ovako ja pomisliš da li je ovo istina ili ovo neki Monty Python ili neki novi Šojić, ovo neko zajebavanje. Ona daje izjavu pred početak koji kaže, eto, idem tamo, vidjet ću šta mogu da uradim, eto, ako mogu i Trumpu da pomognem. Znaš, ona je znači imala nameru i kad ode tamo da je zovne Trumpi da je kaže izvini Jovana šta da radim, a ona njemu da objasni, razumeš, Trumpe sad bi trebalo to i to, i ona je to zamislila. Pa onda naravno ona malo pa pomene kako je Željko nje uposlao, to je veli, pa ne znam jesi video, seče neku tortu sa američkom zastavom pa odlazi. Stvarno jeste to kao što ona kaže, da ona izreka da ne pada sneg da pokrije breg nego da zverke pokažu trag, meni je ovaj događaj sa ovom jadnicom psihički bolesnom osobom koja se uzdiže za neku veličinu, je u stvari pokazatelj onako vrh ledenog breda gde živimo, u kakvom smo društvu, kako su nam ti standardi pali, šta sve prolazi kod ovog naroda, i onda se stvarno zapitaš, stani, je li stvarno dobar i da li je moguće da većina Srba u ovoj državi u kojoj mi živimo smatra ovu Jovanu za zvezdu i za neku ozbiljnu osobu. Ako to stvarno smatra većina ljudi, onda nevezano za nju, onda smo mi u jednom ozbiljnom problemu, razumeš? Onda nam je neki taj nivo neke kulture obrazovanja ili inteligencije jako pao. Jako pao. I onda, znaš, ja sam tebi već rekao da je lepo su smislili, sad više i nema to, ovi iz N1 televiziju, taj serijal Junaci doba zlog. I onda stvarno, kad se jednog dana ovo sve, ako se završi ikada, i ovo je evidentno ovih 15 godina, SNS će se zvati zlo doba Aleksandra Lažova ili tako nešto, i onda iz tog perioda biće zanimljivi su ti likovi koji su se tad javili, da se o njima napiše cela istorija, na primjer Vuline, na primjer čovjek koji je krenuo i sa istetoviranim na ruci Che Guevarom i kao levičar Mire Marković, i evo gde je završio, i da nam je on postao, pazi, bio ministar vojske, ne znam čega je, bi ga nije bio. Pa onda imaš, na primjer, keramičara, razumeš, iz lokalnog
gradića koji je preprodavao kafu i postao najmoćniji čovek Srbije, ili imaš ovaj, ne znam, Jovanu Jeremić, ovaj Dileu, jednu totalno koja je postala zvezda. Tako da ima, ovi su lepo, i Ceca koja je u ovim vremenima zablistala, i ne znam, na drugim, ne mogu da se setim, možda bi se ti setio tih svih likova, pa i, da, ovaj, i onda je ona, kažem ti, ovaj, prva žena koja je stala na tlo Srbije, na tlo Amerike, je jedna od, da, ovaj, nije ni ona bitna, nego je jedan od lepih primjera ovaj, ko su junaci doba zlog u kome sad mi živimo. A ona je, kako da kažem, to je primjer vremena, upravo to što si rekao, vremena u kojem je živim. To je, to pokazuje, znači to su takvi likovi koji, ne znam, meni je ona zaista zanimljiva, ali pazi, u vremenu kada danas imaš taj Google i kada imaš onaj, kako se zove, mape i sve živo, da si toliki kreten, pazi, da uđeš u voz koji ide totalno u suprotnu stranu, pazi, meni je to fascinantno, to samo pokazuje da se ova nesetnica dalje od onog njenog odakle beš ona sa Ljiga, nije odmakla. Znaš, džaba tebi, Beograd, Rolex i sve ono što pričaš, neke gluposti tamo, kad ti kokoško ne znaš šta je levo, šta je desno. Pazi, ja ne verujem da njihova stanica nema ono svaka stanica, pa i naša, i ne znam, gde god odeš u svet imaš ono obaveštenje voza tu i tu, polazi sa tog i tog koloseka, prosto mi je neverovatno, vidi. Da ti imaš nekog tako lika, pošalješ, razumeš, u svu pompu ga pošalješ i na kraju šta završi, nikakav intervju, ništa ne uradi, slikala se u onom parku, razumeš, čak nije ni ekskluzivno, nije ništa, znači to je jednostavno još jedno blamiranje ove države, neko to gleda i smese i ono kao, daj kao stvarno, da li ste normalni, razumeš, tako da, apsolutno se slažem s tobom, to je vreme mediokriteta, vreme loših đaka i prosto zato nam tako ide kako nam ide, a to je vezano sa našom sledećom temom, a to je protesti povodom tragedije koje su se desile u Novom Sadu. I evo, ovaj, opet imamo istu priču, imamo stravičan događaj koji je bukvalno uzdrmao, slobodno mogu reći, jedan deo naše države, ali tako, znači, jer ljudi koji su poginuli bili su iz različitih delova Vojvodine, ovaj, i ceo Novi Sad i dobar deo Vojvodine se digao na noge, i jednostavno, mesto se ta energija iskoristi da se traže krivci, da se osude, da se privedu pravdi, da jednostavno se pohapse ti ljudi koji su krivi, ne može tako, mislim, ok, to smo rekli već, kradeš, ali nemoj da ubijaš ljude, mislim, to što kradeš niko se ne uzbuđuje, vidiš da tu protesta nekih nema, ali, mislim, kad ti kradeš i zbog tvoje krađe, nečije krađe, neko strada, to već treba da sankcioniš. I sada mesto se iskoristi to i da se ide do kraja, da se traži hapšenje tih ljudi, rešavanje tih slučajeva, ovaj, opozicija radi sve što ume i što može, da to je da sve to upropasti i da to navede na neki, kako da kažem, onaj kolotečinu, one šetnje, one gluposti, gde se ništa neće rešiti, gde će se samo ispršiti i ovaj, strošiti narodna energija, i gde jednostavno ćemo još jednu šansu, i to jako dobro, jer vidi se da je vlast u panici, da je sistem donekle u panici, jer ovo zaista nisu očekivali na takav način, jer ono na čemu oni osvajaju glasove, to je mi gradimo, mi radimo više od Tita, ne znam, mi smo ovo, mi pravimo nešto što niko nije pravio, e sad to polako počinje da se ruši, i to je onda problem. E sad, ovaj, to što, ja stvarno ne znam, daj više ti ljude se sklanjaju, daj stvarno da šta ćete vi ovaj, tamo, čemu služite, znači opozicija treba da bude konstruktivna, da kritikuje, da nešto donosi, da nešto se trudi da napravi, ne sklonite se bre, vi ste u stvari, kako se to kaže, ekspozitura ovog sistema, ekspozitura vlasti, i stvarno se trude maksimalno da ovi ostanu na vlasti, ovi toliko, pored svih tih gafova koje rade i smejanja onim ljudima koji su izašli da upale sveće, da su stoka, da su, ne znam, svetine i tako dalje, znači prave gafove je neverovatno velike. Ovi se trude da sve to ispeglaju i da prosto oni ostanu i dalje. Ne mogu reći da sam šokiran, mi znamo da su oni izdenici, da su svi oni zapravo izdenici, ali baš ovako, ne znam šta da kažem. Pa ne, mene samo ovaj, iznenađuje
Pazi, ovo je, ja sam tebi rekao i u prošloj priči da je ovo ubedljivo, pazi, za ovu vlast koja je svakake budalaštine pravila i koja je prepuna afera i neviđenih stvari, ovo je ipak vrh vrhova, da je taj neki projekat, ajde, renoviranje željezničke stanice koje su oni toliko bilo ponosni da je predsednik dva puta dolazio da ovaj obnavlja, da je puklo. Znaš, ja odavno ne gledam, ranije sam gledao ovo Kesića 24 minuta i onda mi je dojadio. Pravo da ti kažem, nije ni važno, pa ga ne gledam više. I mislim da je onako, i on spada u ovu grupu ovaj kruga dvojke autošovinista, pa ga ne gledam više. Iako, ajde, nemam ništa protiv njega. Međutim, sad mi je neko poslao iz njegove poslednje emisije ovaj jedan klip koji traje 10 minuta i koji se zove, ja mislim da je bilo otprilike nesreća ili zločin, tako nešto. I tragedija ili zločin. I on je tu napravio, mora se priznati, ozbiljno, znači relativno ozbiljnih 10 minuta, ovaj, jer nije to za zezanje, što bi se reklo. I onda je ovaj vrlo lepo objasnio šta se dešavalo od početka do kraja. Baš je to lepo skotsko, tako ja bih preporučio nekom ako ima ovaj YouTube da ga nađe i da to pogleda, iako ja kažem ti to Kesića i dalje neću da gledam, ali ovo dobro napravio i objasnio stvar. I onda, ako ova vlast, pazi, ako ova vlast uspe ovo da ispegla i ako uspe narodu da objasni da u stvari i nisu oni krivi, nego se desilo i tako dalje, ako ovo ispegla, onda će da vlađaju još 50 godina. Ako ovu nenormalnost koju su napravili naprave. Znaš šta je, ajde sad šta je zanimljivo, oni su, ja sam to tebi rekao prošli put, ovaj, nije da sam pametan, ali ja sam pretpostavio da oni moraju da žrtvuju Vesića sa ostavkom da bi smirili narod. I sad šta je zanimljivo, Vesić daje ostavku i posle toga njega Vučić hvali kao najvećeg heroja i najvećeg moralnog čoveka koji, eto, iako nije uopšte kriv, zato što je moralan, on je dao ostavku prvi u istoriji. Pazi, Ružić je dao ostavku, ako ćemo tačno, kad je bio ovaj ubistvo u Ribnikaru. Ali pošto i on ga je tu nakvarno onako ovaj preskočio, iako je bio krajnje ljut kad je ovaj to uradio, ali sad ovog svog pulena, pa ovaj njemu sada, ovom se nude poslovi, pa ovo da, kao druge firme ga zovu, pa evo, pazi, čak je i ovaj Jelena Karleuša imala izjavu da je to najsposobniji čovek Srbije koji je toliko sve napravio, moralno je dao ostavku. I sad ispade, pazi, da je on heroj, da je on heroj i najbolji čovek, ili je dao ostavku, a nije kriv. Znači, kontra se stvari ovaj rade. Znači, sad imaš ti tu ovaj razne povike koje ne bi odobravao, ali prvo je bilo robija, a ne ostavke, pa bilo oni koji kažu Terazije, a ne robija, ali ipak mislim da su dovoljne te ostavke, ajde, manje više, ali da se ovaj... Ne, da ostavke se... nikako, zato što ima mrtvih ljudi, tu nema ostavke, neko mora da snosi odgovornost, nema tu priča, mora neko da bude uhapšen, može tako. Kako? I kažem ti opet, vrlo je lepo to Kesić u tom filmu na početku, pazi, to sam ja primetio, to je najlepša stvar da je on u početku stavio koji su sve hvalospevi bili kad je ta ovaj stanica renovirana, otvorena. Vučić, ne znam ko, pa se tu na primjer pojavljuje Maja Gojković koja kaže onak, tako je, sada kad je otvorena ovaj ova stanica, svi mi koji smo za to zaslužni, sad kaže, kad je renovirana stanica, svi mi, da računa na sve, koji smo za to zaslužni, smo ponosni. Znači, ona je zaslužna za otvaranje te stanice. I to sama rekla. E, stani, ako si zaslužan za otvaranje stanice, onda si zaslužan i što stanica odlično radi, ili si zaslužan ako je stanica pukla. Znači, tvoja zaslužnost ide i za jedno i za drugo. I druga stvar, ja sam tebi rekao, meni šta je najzanimljiviji, gde bi trebao neko krivično da odgovara, predsednik ili da ide u zatvor, jer je on, pazi, na prvom
pojavljivanju. Na prvom pojavljivanju posle nesreće je rekao da je pala nadstrešnica koja nije renovirana. Pa je na prvom pojavljivanju ovaj predsjednik vlade rekao isto, pala je nadstrešnica koja nije renovirana. Pa je posle Pink, pazi, u naslovima, svi oni su u prvoj vesti koja je išla, u prvoj vesti je išlo, pazi, ovaj je pustio čak čovjek prvu vest Pinka koja je rekla nadstrešnica je pala, kaže ima ranjenih, a možda i mrtvih. Pazi, ima ranjenih, a možda i mrtvih, bati pala ona nastražnica gdje nije bilo ranjenih, gdje su svi izginuli tamo. Jedino ovi sa strane su ranjeni, ovi koji su bili ispod, tu nije imao ko da se leči. Tu je čak rekao i ovaj Dačić da u stvari hitna pomoć nije imala nekog posla, jer nije imao tu ko da se spašava, oni su onu trojicu ranjenih odneli, tu ranjenih nije bilo praktično jer su svi izginuli od onolikog betona koji je rknuo dozgo. I sada, ali kažem ti, prva vest kao ima ranjenih, kojih bre ranjenih, ima 14 mrtvih, znači oni su verovatno, oni su probali da to i prođe bez mrtvih, međutim nije moglo. I onda je vrlo zanimljiv detalj gdje je ovaj pustio Kesić, kada ovaj Vučević, sadašnji premijer, a tadašnji predsjednik Novog Sada, kaže ovako, ova stanica je renovirana, pa onda kaže potpuno renovirana. Znači dva puta kaže potpuno renovirana. I sad ispada potpuno, ali nije nadstrešnica. Znači ovdje bi trebao neko da odgovara po mene, a to je predsjednik prvi, za obmanjivanje naroda i laganje naroda u vezi sa ovom nesrećom. Jer ti kao imaš krivično delo da ti širiš paniku neku i da pričaš kao ajde poginulo je 200 ljudi ili ne znam došli su Amerikanci i podmetili eksploziv, ti da pričaš takve stvari, ti bi mogao da budeš kažnjen i da ideš u zatvor zbog uzbunjivanja naroda lažnim vestima. Pa i ovo ti je, pazi, ista stvar. Ti šalješ ljudima lažnu vest i da renoviranja nije bilo. I sad, pazi, zanimljivo je da se niko od njih, ni Vučić, ni Vučević, ni svi oni, nije setio da kaže ja se izvinjavam, ali nama je prva informacija bila da nije bilo renoviranje, sada znamo da je bilo i renoviranje, kako nije bilo, bre, imaš sliku starog i novog nadstrešnice. Znači, promjena postoji. A promjena je u tome da je ova stara opterećena dodatnom kilažom koja nije izdržala. To je sad veoma jasno. E sada se ide dalje ko je opteretio, ko je to dozvolio. A pazi, upotrebne dozvole nema. Upotrebne dozvole nema, ne postoji. Znači, upotrebna dozvola za renoviranu stanicu i sad dok mi pričamo ne postoji. I onda su oni rekli, pa dobro, mnogi su objekti bili bez upotrebne dozvole, pa ajde. Tako da ima tu toliko govana što se toga tiče, da ako ovi, što ti ja kažem, ako ovi ispeglaju i ako mi za mjesec dana zaboravimo ovaj događaj, kao što smo zaboravili i pad helikoptera i rušenje Hercegovačke i Jovanicu, sve je to zaboravljeno. Sve je to prekrio Ruzman i Snjegovi i Šaš, o tome se ne priča. Ništa se ne priča. E ako i ovo zaboravimo, onda smo zaslužili još 100 godina da živimo pod ovom vlašću. Pa ne da smo zaslužili, nego će nam i biti, to nije ništa sporno. To je. Mislim da je to sasvim izvjesno, da tako kažemo, ako se ovako nastavi, što ti kažeš, slažem se, ako se to tako prođe bez, jednostavno, ako to nekako bude zabašureno. Onda, pazi, jesi vidio to, samo ti kažem, i ja to nisam znao, ovaj Kesić pustio, ja to ništa ne pratim. Bila je neka diskusija o toj tragediji, jedan kaže, i sad jedan da zaključi, a to na ovim Vučićevim televizijama, i ona kaže, dobro, najveća je tragedija da smo izgubili 14 života, ajde kao da završi, i onda se da zapečati na kraju, ipak Bokan javlja zadnji i kaže, ne, nije najveća tragedija, to najveća je tragedija što je opozicija zloupotrebila ovu tragediju. Pazi. To je on zaključio, znači iz ove strašne tragedije gde pobiše ovaj narod, što ti kažeš, iz svih delova
Vojvodine i da su deca stradala i ovaj da je njemu najveća tragedija da je u stvari opozicija to zloupotrebila. Eto ti je, to ti dovoljno govori. Po stepenu akcije koju su oni preduzeli što se meri sa litijumom, opravdanje, znači kopanje litijuma, vidi se da im je jako stalo i da se trude maksimalno da ovaj da ovo opravdaju, znači vidi se da im je frka, baš im je frka ovaj, jer ja verujem, lično, ljudski verujem da bez obzira na novac koju dobiješ i benefite koju dobiješ, svestan si da je to krvav novac. Mora neko da postoji, nemoguće da su baš svi toliko, kako da kažem, devijantni, da ne shvataju da su ovo krvave pare. Pogotovo što ginu deca, ajde si ti pobio, ne znam, 15 starih ljudi, ne znam, baba, deda, koji su već prešli u nekim zrelim godinama, pa da kažeš, opet greota je, ali opet, eto, ljudi su se naživeli. Ali ubiti decu, ubijati porodice, to stvarno nema smisla. Decu nikako ne bi trebalo da se oprostimo, da oprostimo bilo kome. Ni našim prijateljima sa zapada 99. godine, pogotovo Milosrdnog anđela i sve ono što lepo što su nam posjeli, pa sad imamo najveći stepen dečije leukemije u Evropi i drugi smo na svetu i deca nam umiru listo. I to, a boga mi ni ovo zadnje što se desilo, kao ni bilo koju drugu tragediju koja se desila, pogotovo koja se desi tako masovna tragedija, gde je, kako da kažem, uslovno rečeno, uvek može da se zabašuri kao ovo, pa ne zna se, pa zna se ko je kriv, onaj ko je potpisao, kriv onaj ko je odobrio, a što ti kažeš, tu se i slažem po komodnoj odgovornosti, ako može, i ako je mogu general Lazarević i general Pavković da sede sada u Hagu, pod pretpostavkom da je neki vojnik tamo, običan vojnik ubio nekoga, pa eto general je kriv, e pa izvini onda, ako to tako može, pa onda, eto, ako je kriv taj general, onda ne vidim zašto i predsednik i, ne znam, premijer ne bi sedeli na robi, jer su dozvolili da im takve firme vršljaju po državi. Znači, bez, kako da kažem, ikakvog personalnog animoziteta prema bilo kome, nego prosto, ako smo prihvatili taj princip komune odgovornosti, onda ajde da ga se držimo. Eto. Pa, opazi, opet meni je to, ajde, ja i ti malo gledamo, pa valjda svako od nas gleda malo iz zajednički, a malo iz nekog svog ličnog ugla. Ono što meni, na primjer, u ovom sistemu koje radimo, onako pogodi me, a to je ta moralna nakaznost ljudi koji su uz Vučića i koji stvarno nemaju ni zrno tog morala koji bi trebali da imaju. Pa ovaj Vučićević, kako se zove, iz Informera, opet u tom klipu pustio ga je Kesić, gde on sad objašnjava, ja sam odmah, pazi, kad se ovo desilo, za divno čudo to Vučić nije radio, jer su se oni, a jesi primetio, prošli put pogine neko na građevine i oni, pa dobro, gine se tako u svetu. Je bi ga onda puklo nešto u fabrici tamo, bilo ono vojnog, pa dobro, u vojnoj fabrici se to. I sad sam pomislio da li će sada bude priča da padaju te nadstrešnice tako po Evropi, svuda po svetu, pa eto, desilo se, ali pošto nijedna osim ove naše nije pala, oni to nisu radili. Međutim, vrlo je zanimljivo da je ovaj iz Informera sada govorio o tome kako je, eto, poznato je kada se, pazi, on pustili ga tako kod Kesića, poznato je u Francuskoj, jebi ga, u vreme De Gola 70. i neke godine, oni su gradili neki terminal tamo na aerodromu, pa u toku gradnje je to palo, jebi ga, razumeš. Pa on kaže, eto, vidiš da se dešava, i onda su na jedno pet emisija, čoveče, oni pokazivali na ovim prepodnevnim programima, navodili most, gde beše onaj u Đenovi, koji je ne znam kad pao pre dve godine, oni su o tome pričali da opravdaju da je ovo normalno, pazi. E, to je stvarno jedna takva moralna nakaznost da se čovek pomisli da li je moguće da ja razumem, znaš, da ajde,
ovaj, tu sam malo fleksibilniji od tebe. Ja razumem, ovaj radi na televiziji, dobijaju lovu za to, pa onda ajde hvališ Vučića, on je bio negde tamo u Svrljigu, ti napišeš kao da je došao ovaj drugi povratak Isusa Hrista, da su svi došli, da su svi oduševljeni, otvoren je most, oni pričaju da je to sad prvi put da je most, otvorena fabrika čokolade, nikad čokoladu nismo jeli, pazi, do danas dok on nije otvorio, ajde to, pa u redu je bi ga, ajde, plaćen si da lažeš, da pališ narod, dobijaš lovu, u redu. Ali valjda bre ljudi, postoje neke crvene linije ili neka moralnost, ako si, eto što ti kažeš, ako su deca ubijena, ako je došlo do te velike tragedije, da to ti opravdavaš sa svojim glupim pričama zbog love koju primaš za to što pričaš, to je stvarno ovaj... Dobro je neko rekao i ono Slobino vreme kad je bilo, to smo mi napravili veliku grešku, naravno da tu nije bilo nikakvih kazni, niko nije, pazi, kažnjen ni malo za ono svo Slobino vreme, niko, pazi, niko. I onda je neko pomislio i baš je rekao, pa dobro, jel treba da budu kažnjeni ondašnji ovaj novinari koji su palili narod, koji su lagali narod, koji su huškali narod, da li on, neko od njih treba da kad je to prošlo bude kažnjen? Niko. I onda se mi pitamo, ako ovaj jedan dan ode, ko zna, možda i ode, da li bre neko sa ovih TV Pinka koji je lagao narod 2 godine i palio i koji sad to radi dok mi pričamo, da li neko iz ovih tabloida koji imaju, čak su neki izračunali da Informer ima više laži na naslovnoj strani nego dana u godini. Zato što oni nekad ponekad stave 2 ili 3 laži na naslovnu stranu i oni su izračunali to da oni valjda 380 laži imaju godišnje na naslovnim stranama, više nego dana. I onda da li će ti ljudi koji su jako, jako doprineli da dođemo do ove nesreće, ovaj, da budu ikada kažnjeni, a neće, neće nikom. Pa verovatno neće, a dobro primjer za to je Žeks koji je krenuo od jula, pa eto stigo je sada do SNS-e pa i dalje, ovaj, koji samo promeni, kako da kažem, gazdu, okrene curak i ide dalje. Mi da čestitamo jedan praznik našim slušalcima, to je sada ovaj novo uspostavljeni evropski praznik, dan primjer je 11. novembar, koji mi tako slavimo kao ovaj država pobednica u Prvom ratu. Istina, kada se recimo u Francuskoj proslavlja ovaj taj praznik, je da kada se skupe lideri zemalja pobednice u Prvom ratu, nas nešto nema u prvim redovima, mada smo dali 1.346.000 žrtava i poprilično smo ovaj zadužili Evropu u tom Prvom ratu, a boga mi toliki gubitak da se ni do dana današnjeg nismo oslobodili. Ali vidi, meni je još jedan kurizitet, ovaj, kako da kažem, dosta mi je to zanimljivo. Ne znam da li znaš podatak da Srbija nije oslobođena, to je, da podsjetimo, samo 11. novembar, to je onom u Parizu potpisano, ono primjer je onom vagonu i tako dalje, ali ne znam da li znaš podatak da Srbija nije, rat u Srbiji prestao 11. novembra. Ne znam, kad je prošlo? 13. novembra. Znači, to je sad meni jako zanimljivo. Mi smo usvojili te evropske praznike, pa imamo, ne znam, ovaj praznik, pa zastavu, pa trange, frange, i slavimo, opet slavimo te neke evropske praznike koje njima, jel tako, pogoduju, a mi smo ratovali i ginuli još 2 dana preko toga, tek 13. kad smo sa Mađarskom potpisali sporazum, ovaj, primjer je, onda su prestala rasna dejstva na teritoriji ovaj, tadašnje kraljevine Srbije, potom je Jugoslavije. Tako da, znaš, drugo, mi ne slavimo, to je još zanimljivo, ide nam 1. decembar, većina ljudi to zna da je to dan borbe protiv SIDA, ali tako. A zapravo to je dan stvaranja Jugoslavije, to je isto jedan praznik koji ja mislim da će ova vlast da uvede, pošto su oni trude u ovaj dobranu da se dođe do stvaranja neke nove Jugoslavije. Pa ajde da vidimo šta će se desiti 1. novembra. Nego kaži ti meni... Ne, samo da to prokomentarišem, ja ne znam sad, ovaj, nisam o tome razmišljao, ali taj naziv, ako mi treba da obeležimo, znači ako ćemo tačno obeležimo kraj Prvog svetskog rata, kad se taj Prvi svetski rat konačno završio. E sada taj dan, ako smo izabrali, ajde sad taj datum, nije ni važno,
ali to nazvati dan primirja je ko meni apsolutno pogrešan izraz. Pogrešan izraz. Ako je bio neki rat, onda proglašavaš pobedu nečiju ili kraj rata, a ne dan primirja. Pazi, meni je to apsolutno nenormalno, razumeš. Ako smo u nekom ratu pobedili, onda slavimo pobedu. Ili slavimo poraz onih snaga koji su izazvali rat. Ali pazi, dan primirja, budalaštine. Pa dobro, znaš šta, mi treba da slavimo, odnosno da slavimo. Ružno je slaviti nešto što ti je državu nazadilo, vekovima unazad nas je bacilo i zato sad i živimo, ako živimo, zahvaljujući našem učešću u Prvom svjetskom ratu. Ne, znaš šta, pazi, gledaj. Obeležiti pobedu i obeležiti pričati o žrtvama, ja ne vidim da nekako se olako prelazi preko toga. Taj Prvi svjetski rat je katastrofalno uticao na Srbiju, znači bukvalno katastrofalno uticao na Srbiju. Pogotovo što je Srbija tolike žrtve dala da bi stvorila nekakvu imaginarnu Jugoslaviju, ludilo onog psihopate regenta Aleksandra, i to nas je koštalo sve đuture sa onim što se desilo u Drugom ratu, preko 4 miliona ubijenih Srba u razmaku 30 godina. Pa neke veće i moćnije države ne mogu toliko da izdrže, a kamoli jedna mala Srbija. Mi se nikad nismo oporavili od toga. Ajde, pošto si ti od mene daleko bolji u istoriji, ali gledaj ti ovo. Naprimjer, ako ti imaš sad neku grupu istoričara, nema ko drugi, i ti njima dar zadatak i kažeš, slušaj, trebamo, mi u Srbiji možemo da imamo, naprimjer, ajde, 5 istorijskih praznika koji treba da slavimo i da se ne radi, i daš grupi istoričara i kaže, izaberite sad vi koji su 5 najznačajnijih datuma u srpskoj istoriji koji bi trebali da se proslave. E sad pazi, šta je cilj tih datuma, da kažem, u drugim državama? A cilj je tih datuma da na taj dan u stvari praviš neku, kako da ti kažem, podsjećanje ili propagandu na ono što se desilo, da se ne zaboravi, a što je bitno. Ajde sada da skratim. Ako si ti, na primjer, ograničen, ne možda imaš sad 50 neradnih dana, nego i vidiš koliko u drugim državama, ajde, na primjer, realno je, na primjer, da imaš negde evropski standard između 5 i 7 državnih praznika, ne računajući Božić i Uskrs. I onda, ajde, zašto da se opredelimo? I ako tih 5 dana, ajde, slažem se, ajde, to sad nismo ja i ti istoričari, ali ajde malo da se pravimo. Ako odlučimo da jedan, sad da ne idemo dalje, ali odlučimo da jedan dan bude taj koji će da bude zato da nas podsjeti na Prvi svjetski rat i to šta nam se dešavalo i koje su posljedice i šta je bilo. Jedan dan da nas podsjeti na Prvi svjetski rat, a uzmemo na drugi dan bude da nas podsjeti na Drugi svjetski rat. Nećemo sad imamo kao kod druga Tita 6 iz Drugog svjetskog rata, nego ajde po jedan. Taka je situacija. Da mene neko pita, a ne pita me niko i možda grešim, ja bi za Prvi svjetski rat izabrao dan proboja Solunskog fronta. To je jedan junački deo naše istorije kad smo krenuli od ozdo i u jednom junačkom, možda u istoriji neponovljivom jurišu oslobodili svoju zemlju. To je veliki dan, iako imaš i Kajmeškalan i Cersku bitku i to imaš jako, što bi se reklo, konkurenciju za taj dan, ali proboj Solunskog fronta je nekako najsimboličniji. A što se tiče Drugog svjetskog rata, tu bi ja stavio za dan taj streljanje đaka u Kragujevcu. To bi ja stavio, ako već jedan dan treba da se postoje, da to bude dan kad se ne radi i kada će na televiziji o tome da se priča i kada će da se stane na taj dan i kad će taj dan da bude posvećen tom događaju, jer od tog, to je po meni najkarakterističniji, to da smo ubijani i streljani u tom ratu zato što smo nismo pristali na okupaciju. A s druge strane, opet taj junački juriš treba da se obeleži. Ja ne znam, tako gledam, tako da, a ovo da mi iz Prvog svjetskog rata sad obeležavamo primirje u koje je potpisano onom tamo vagonu, to smo mi napravili ono po principu da je sve što dolazi iz Evrope, pa i kockarnice i Coca-Cola, pa sad i to praznovanje da je to najbolje zato što oni to rade, to je po meni pogrešno i ovaj pogrešan je praznik koji uopšte slavi.
apsolutno pogrešan. Dobro, treba proslaviti pobedu i proslaviti u svakom slučaju primjer je bez daljnjega, ali ovaj, pa nije to loša ideja s tim što ja ne bi zaobišao među državnim praznicima Vidovdan. Pa ne, ne, ja sam samo govorio o Vidovdanu, je, pazi, Vidovdan je čak najveći, pazi, praznik i to nam je osnov identiteta, to bi trebao da bude najveći praznik u godini koji imamo, znači najveći državni praznik da bude Vidovdan, broj jedan je. I ja sam, pazi, kad sam bio u dijaspori, mi smo stvarno, pošto je tamo neka, kako bi ti rekao, Srbija u malom, koja je okupljena oko crkava i tako srpska zajednica, i mi proslavljamo sve sada nekako praznike i mi smo deo te države Srbije, mi smo proslavljali Božić, Vaskrs i Vidovdan. Samo ta tri praznika ovako ozbiljno. I to Vidovdan u svim crkvama su bile ove neke priredbe, čak neke ono kao recitacije ili kao neka pozorišna predstava, ne znam, jedan glumi cara Lazara, pa nastup folklornih igara i tako dalje. Znači samo smo Vidovdan proslavljali, apsolutno samo Vidovdan. I ovaj, ja se s tim slažem, nego kažem ti, ako biramo događaj iz Prvog svjetskog rata, sasvim je jadno i bedno da mi to uzimamo od drugih. Ajde, iz Prvog svjetskog rata ovi svi slave to, pa ćemo i mi. Stani bre, pusti ti njih tamo, jebiga. Mi smo imali ovdje svoju Golgotu i treba da izaberemo svoj dan, a ne da se sa ovima šlepujemo. A možemo mi da obeležemo, što ti kažeš, ovaj dan, kao ono u vestima, negde je danas je bilo to i to, pa da se zna. Ali da nam bude jedan od te šest državnih praznika potpuno pogrešno, pravo da ti kažem, potpuno pogrešno. I po meni, pazi, mi bi trebali isto u te praznike da stavimo, pored Vidovdana koji nema konkurenciju kao praznik nad praznicima, uz Vaskrs, ajde, za vernike, isto mi obavezno trebali da stavimo dan Nikole Tesle, da ga slavimo kao državni praznik. To je ipak najveći Srbin koga imamo u istoriji, ovaj, i na koga smo svi ponosni, i njemu taj jedan dan treba da se ovaj kao državni praznik stavi. Ali dobro, ajde, ko smo ja i ti sada sa Danga Info da pričamo o državnim praznicima, ali ajde. Vidi, Vidovdan sam spomenuo zato što nije on vezan samo za kosovski ovaj boj. Naravno, pazi, pa ti si kad gledaš tamo spisak događaja koji su se dogodili na Vidovdana od slovenske ovaj mitologije, od Vida pa do Vidovdanskog ustava, pa i slobu smo na Vidovdan isporučili, pa na Vidovdan je i namerno napravljena ona rezolucija Inforbiroa, uzmi 28. jun pa pročitaj na današnji dan. Da, princip ubio Ferdinanda. Pa naravno, najveće u Sarajevu jeste. Znači ti kad pogledaš, ukucaš tamo, dogodilo se na današnji dan, pa ukucaš 28. jun, pa da vidiš koliko tih događaja ima, ali centralni, ajde da kažemo kosovski boj, ali nimalo ne zaostaje, ajde i ovaj ubistvo Ferdinanda u Sarajevu, isto tako, eto, zaboravio sam. Apsolutno. Tako da, eto, predloga uz ovog našeg da proglasimo ovaj našeg predsjednika za imperatora, što bi bilo lepo da Srbija obnovi carevinu posle više stotina godina. Pa i njemu, da ti kažem, ako smo kod tih praznika, pa ako smo Tito slavili, stvarno nije logično da ne slavimo i predsjedniku vrhovnom komandatu koji je, kako svi kažu, najveći istorijska ličnost ovaj naša i najveći političar koga smo ikad imali, pa red je i njegov taj praznik, njegov rođendan da se proslavi objektivno, nema to nikakve dileme. Da ga Trump ima na onom brzom biranju, ovaj, ja mislim da bi bio red, kako se zove, da našim imperatorom je beše tamo neki ovaj, mart 9 ili koji već mart mu je rođendan, 7. nije ni bitno. Ovo, red bi bio, eto, u tom martu svašta se je negativno dešavalo za Srbiju, pa jedan, konačno jedan pozitivan datum da nam se rodio veliki imperator. Ne, i možda, pazi, ajde, možda je rano, jer je još uvek na početku svoje karijere, ali verujem jednog dana da možda i njen dan bude ovaj obeležen kao jednoj od većih ličnosti u istoriji, jel tako, novijoj, i to je moguće. Ne, to bi moglo da bude praznik nekog snafa, znaš, recimo novinarskog ili nekog voditeljskog ili šta god.
da bude njen rođendan ili ne znam, odlazak u Ameriku, na primjer, kada smo konačno porobili Ameriku po prvi put, kako se zove, i sreća, pa to nije u svetskim medijima odjeknulo onako kako treba, inače ja mislim da ova Trumpova pobjeda bi bila prilično zasenjena ove činjenicom da im je najbolje, jedna od pet najboljih riba u istoriji Srbije ikada došla na tlo Amerike i čudi me da nije bilo... Meni samo čudi da nije Žeks neku lovu stavio, pazi, tamo sve za lovo možda se dobije, apsolutno sve, zavisi samo koliko platiš. Pazi, ja kad sam bio u Australiji, pričao sam to, ali da ti ponovim, bila jedna pizzerija La Porchetta i to je neki tip imao je krenuo sa jednom pizzerijom pa napravio neku frančizu, na primjer desetak tih pizzerija, a bio je Italijan, onako blaga dilea, ja sam ga stalno viđao u onoj glavnoj bazi, glavnoj pizzeriji kad odem tamo. On je u svom izlogu imao, ajde da ne preteruje, metar i po sa metar i po, ogromnu sliku, fotografiju, on i Clinton zagrljeni, on i Clinton, on u odelu, on u Clinton u delu, i Clinton se smeši, a on podigao onaj jedan prst kao ovaj drugi tip. I on slika sa Clintonom. A o čemu se dešava? Znači, Clinton je bio u poseti u Brisbaneu i imao je i slikanje sa onima koji će da plate. I sad ne zna se cifra, mora da je bila ozbiljna, i znači kogod je teo, mogo je tamo da se slika sa Clintonom i da da toliko i toliko love, to se plaćalo. E sad ja opet verujem da je isto sistem i kod ovih političara i svih tih, ti hoćeš intervju, toliko love, intervju je tu. I Žeks je napravio grešku i onako ima dosta para i mora je da kalna jedno, na primjer, par miliona dolara i da je napravi intervju, što bi bilo realno, sa Melanijom. Sa Melanijom, jer tu oni, ona i Melanija tu imaju neke sličnosti, razumeš, dobro, lepša je ova naša Jelena, ako ćemo tačno, jebi ga, ali opet neke su dve lepe, uspešne žene, razumeš, i ona bi umela s njom i tako da priča, tako da bi to bilo jako, jako zanimljivo, ali nije se ostvarilo. Znaš, ne, da, pazi, možda je to moglo da se desi, ali pazi, znaš, ono, da pekarka priča kako se zove sa prvom damom, pa makar i Amerike, nekako ne ide, znaš. A drugo, dobro, ne ide. Nek tako izdašan je, baš da je on, razumeš sad, da on deli svoje pare tek tako da bi se, razumeš, neko sprdeo s njim, nije to baš i da bi lečio nekome komplekse, sumnjam da on to... Ali dobro, lepo bi bila, zamisli. To bi bilo, a to onda da je to uradila, onda bi skineš kapu i kažeš, e, jeste, eto, bila je, napravila intervju, svaka čast, ali ovo, da se pogubi na stanicama, to već malo blamaže. Ne samo to, nego da završi u štabu Kamale Harris. Pa jeste. Koji su to moroni? Joj, ko nas sve bruka po tom svetu. Predraže, fajro. Ajde, čujemo se ako Bog da sledeće nedelje. Sve najbolje.